лучше, но пометишь. Не вреди ли то, конек? Ту модерна човка, нема лешетке, ćelije. Подивляк, как ты знаешь, так садиш лук, компир. Ну, и су они криминалци, шта да прави, от некрашено, зазвучит, может, это будет очень интересно. Да, да. И телевизор. Ко свира децо на овој гитари? Нико. Па што је Орман? Па шта ако је Орман? Па смета ми. Не, стварно ми смета ту овој кући. А није могуће го се Коста смета. Да, јер постоји клавир, нико не свира. Постоји шпорет, нико не пече, постоји гитара, а нико не свира на њој. Кој джаво овде свира? 10 godina nisam uzio ruke. I kako da sviram kad ovaj treba da ide da robije? Što i tamo sviraju? Šta je već ide? Imaju priljudbe, ono... Pravi pesme, kako već ona pesma, ono... Ja posadih jedan lukac beri tamo dole u Padinskoj skeli. Ne, nije mi poznato. Stara se, ono... Slušaj ti, pre nego što pođeš da sadiš lukac beri, ideš da se izvineš majici. Da te ne bijem maler tamo, jesi mi razumeo? Pa ja sam se njoj izvinuo malo pre, a osto si još ti. Meni ne moraš ni da si usvada ko ćeš izvinit se ako nećeš pao želiti. Hoće. Hoću, ali mislim, upravo je što se njom ja njemu se izvinjam. Kad je on meni drnu šljagu, on meni da se izvini. Mislim, tako su tvoje stvari. Sam mislio da te s gitarom pratim u vojsku. I da pevamo. Jabuko sagrane, jabuko sagrane.